Zdravo grobari, dobrodošli u 16. epizodu pete sezone podcasta Partizan Hysterical. Nažalost, ova epizoda će proteći u jako tužnim tonovima. Naravno, utisak proteklog dana i da kažem ovog perioda iza nas, svakako odlazak prerani i iznenadni i tragični Dejana Milojevića, bivšeg kapitena Partizana, bivšeg reprezentativca, velikog igrača, trenera, na kraju i NBA šampiona, i koliko je značajna figura bio u evropskoj i svjetskoj košarci moglo je da se vidi sinoć i danas u toku dana. I opet kažem, nažalost, velika tragedija i odlazak nekoga koje je i suviše drago lice i nama i ostalim navijačima Partizana, što se jasno i videlo i čulo u svakom od prethodnih njegovih dolazaka na utakmicu protiv Partizana, i svi smo se negde nadali da će jednog dana on biti taj koga ćemo pozdravljati kada ulazi na teren kao trener našeg kluba. Nažalost, to neće biti slučaj, ali mi ćemo u ovoj epizodi pokušati da se prisetimo nekih, da kažem, prelepih stvari, a zaista je bilo prelepih stvari vezanih za Dekija i Partizan, i kako smo ga doživljavali i koliko nam je radosti pružio. Osim toga, naravno, osvrnut ćemo se i na ove redovne aktuelnosti, tako da kažem, opet imamo pregršt utakmica u košarci i nekih pobjeda i nekih poraza. Što se tiče fudbala, prelazni rok, nekoliko odlazaka, nekoliko dolazaka i nešto malo modifikovane će biti ove stalne rubrike, ponovo opet u senci, kažem, ovog zaista tragičnog događaja juče. Ništa, krenut ćemo prvo sa kažem opet bivšim kapitenom i čovekom koja smo svi toliko voleli, Dekije Milojevića. Dejan Milojević. Odakle krenuti? Danas sam baš pričao sa jednim drugarom koji je ono, moja generacija, moje godište. Zajedno smo odrastali, zajedno smo počeli da pratimo sport, Partizan, košarku. I prvo, nam je neverovatno da je već prošlo sad već 18,5-19 godina od kad je on došao u Partizan. Da, 18 godina. Nekako čini se kao da je to bilo dosta bliže, da nije prošlo više od, ne znam, 8-9 godina. To je neki... Bukvalno da me pitaš sad ono na prepad, rekao bih 10, znaš, ne više. A druga stvar... Sada, on je otišao, mislim, 2006. od 2004. do 2006. On je došao od 2004. To je bez malo 20. To je 20 godina. 20 godina. 19 i pol. A druga stvar je upravo to koja nam je ono, prosto neverovatno deluje. Znamo svi koliko ga ono volimo mi, koliko je on obožavan od ostalih navijača Partizana, i prosto ti je neverovatno da sada iz ove perspektive i košarke 2024. godine, gde imamo, ne znam, Trifu koji je tu 5-6 godina, gde imamo Jareta koji ono dva puta dolazi po nekoliko, razumeš, ono, godina je već tu, da je on samo dve godine proveo u Partizanu, a toliki trag da je ostavio. To je prosto neverovatno, a samo ide u prilog tome kakav je bio igrač. Kao što je Dule danas rekao na onom gostovanju na Novoj, da on je bio igrač koji je svaku utakmicu igrao sa 100%. I naravno, kaže, bilo i dobrih i loših, mnogo više dobrih utakmica. I stvarno je to ono utisak broj 1, jer on je za te dve godine odigrao toliko ono srcem koliko neko ne odigra za celu karijeru. Toliko ti je nekako ono utisak od 1 do 10, ta njegova neka borbenost, hrabrost,
taj neki osjećaj da, da samo treba da mu daš loptu u ruke dole na niskom postu i da će sve bude u redu. Znači, ne, apsolutno, on je čovjek koji znači ogromno, ogromno srce i ogromna muda, da, da izvinete na, na francuskom. Ovaj, a to, a, samo jednog igrača sam gledao sa ovih prostora u koga sam imao toliko poverenje, a to on je Partizanac, ali igrao u Partizanu Bodiroga, jedini bio sličan tome da, da znaš da će on uzeti kad je gusto, kad, kad je frka. Jeste, imao i Sale Đorđević, on je odlučujući trojke i ovo, ali ovo je kroz celu utakmicu, to ne igra niko, Milo je sam igra. Znači, i jedan moj lični, pošto ja sam mator čovjek, ja ne mogu se setim nijedne utakmice konkretno, ali se sećam onog, onog osjećaja, one radosti kad je, kad je došao, ko je to, 2009. Ponovno, i ogromnog razočarenja, ovaj, pošto znali smo ovuče povredu i to. I, mislim da je koleno bilo, koleno, ako se ne varam. Jeste, i kad se penzionisao, ono, ne znam da li je počela sezona, ili su još bile pripreme. Nije, bile su pripreme negde krajem avgusta, ovaj, on odustao i da, to, to je danas Dule pomenuo i to, to je stvarno stvar koju... To kaže, su one godine kad smo mi sklapali tim negde krajem septembra, otprilike. Moji kasnije, da. Tad je recimo, tada su on i... koji i Palacio trebali da se vrate i obojica su morali zbog zdravstvenih problema da, da odustanu i umjesto njih su došli Robertsi i McKeleb. Bo McKeleb, da, da, to je 2009. A koje godine Vujanić trebao se vrati pa polomio ono... E, to je malo kasnije, to je, mislim, 2011. To je Vlada Jovanović, ona, ona sezona. Ovaj, bilo je i prije i posle Milovića, bilo je boljih igrača. Bilo je boljih timova Partizana, ali kažem opet, baš sam nešto razmišljao i to mi meni utisak broj 1. To neko poverenje koje sam ja tad, okej, kao klinac, imao da će sve da bude u redu ako je lopta u njegovim rukama, to je nešto što je teško objasniti. Ono, kažem opet, gledao sam i posle njega bolje igrače u Partizanu, ali nikada taj neki osjećaj nisam imao kao, kao tada. Ko nije gledao te dve godine Partizan, to teško je da objasnim. Kažem opet, ni, daleko smo mi bili, tad nismo ni u top 16 uspeli da uđemo i vamo i tamo. A to su one godine kad nas je isprošao 30 razlike u Pioniru. Ali generalno ta njegova igra i ta, to kako je on igrao, baš sam danas gledao i neke snimke. U to vreme kad su igrači bili onako prilično radiš jednu stvar i to je to. On je sa te neke pozicije krilnog centra, šutirao trojke dobro, povlačio kontranapade, o igri dole leđima na niskom postu, da ne pričam, to najbolji koga sam gledao ikada. I sve to radeći kao neko ko ima manjak centimetara, ko nema oba kolena, ko, to su neke stvari koje teško su, kažem opet, objašnjive, morali ste da budete prisutni i da gledate to ono u realnom vremenu da biste posle prosto poverovali da igrač te građe i gabarita i visine da može bude toliko dominantan. I ovaj, i posle ta neka njegova trenerska karijera gde smo konstantno imali utisak zašto ne želi nešto više, zašto je u toj Megi toliko dugo. Jednostavno to je bio njegov izbor i trebalo ga je poštovati i to je možda neki nauk i generalno neka životna pouka da radite ljudi šta želite i šta vas ispunjava ili šta vas ne opterećuje. Ovaj, prosto on je bio čovjek koji je do posljednjega to danas svog života, nažalost, opet kažem, prerano završenog. On je bio sa osmehom na licu i na kraju krajeva šta je sve postigao za ovih 46-7 godina kad pogledaš iz te neke, od tih početaka kidanja ligamenata, gde on praktično cijelu karijeru igra bez ligamenata, kako je postepeno od Beovuka posle stigao do Evrolige budućnosti, posle igrao za Partizan, kao što je u nekoliko navrata rekao, za manje pare nego što su nudili i čini mi se Dinamo Moskva i Zvezda, zato što je hteo da igra za Partizan, zato što je hteo da igra za Duleta. Dule je danas rekao ovaj, kako mu je on čuvao leđa u tom nekom kritičnom periodu kada se ono menjala uprava, kada je bilo nepoverenje prema Duletu od strane te uprave. Dakle, u neku ruku
možemo ga i te kako smatrati zaslužnim za, za taj neki nastavak dominacije Partizana, a čak i one kasnije kada on nije bio deo svega toga, pa i tog odlaska na Final Four koji je bio kruna tih možda 10 godina, kako se povukao sa ugovorom na papiru, on je mogao da, da, da sedi tu, ne radi ništa i da glumi da je sve u redu, on je rekao ljudi, ne bi to bilo u redu, ja ne mogu da, da pružim ono što, što vi zaslužujete, ja ću sada da, da, da se povučem i da odem, a vi da tražite bolje rešenje. Znači, ne bi mnogo ljudi to uradilo. I ovaj, na kraju krajeva, opet, ti odjeci iz inostranstva, gde su ga ljudi možda i manje poznavali i to sve, ali su ga jako dobro upoznali u ovih par godina u, u Americi, to govori više od, od bilo kojih mojih reči sada. Uglavnom, što se mene tiče, ono, to je čovjek koji mi je baš mnogo značio, onako, kao nekom klincu, koji, koji baš sam nešto razmišljao, mislim da me baš ta neka generacija i, i onda su me definitivno odvukli na košarku, ono, da je košarka postala maltene meni glavna stvar u životu i ovaj, ja stvarno ne mogu da, da da ne uputim bar ove reči, eto, kažem slobodno, bez patetike, zaista ono, najiskreniji heroju, heroju mog detinjstva. Ne, što, što kaže Crk, ne mogu da se setim sad konkretno neke utakmice, na primjer, da, ono, da setim toka i kako igrao, ali puno detalja, puno tih rola ispod koša mogu da se setim kako, kako je gurao i kako je postigao poene i dve sezone, dve titule. Ne, da je tu veliki doprinos, znači puno, puno, puno poena koje su nastali iz, ono, iz rovoveske borbe i, to, i toga se sećam i, i te energije i on možda zbog tih povreda ili ne znam čega možda nije postao neki baš, baš vrhunski igrač da će se pamtiti po nastupima u nekim jačim klubovima, ali ima puno dobrih partija, objektivno je bio dobar igrač, mislim. Ali, čekaj, čoveče, evo, konkretno utakmice ta čuvena protiv Olimpijakosa, po tome što je on imao indeks 55 indeks, to je i dalje drugi najveći indeks u istoriji Evrolige. To je neverovatno. Danas se vrte snimci sa te utakmice. Kažem opet, ta raznovrsnost u njegovoj igri je prosto neverovatna i opet kažem da je imao malo više te sreće sa kolenima na početku karijere, sa tim imao bi sigurno još veću igračku karijeru, ali opet ostaje ta neka njegova borbenost koja je ono neverovatna, ono zarazna borbenost je nešto što, što ga, što ga je uvijek odvajalo i što mu je pomoglo da napravi karijeru kako napravi. Posle bukvalno što kaže 17-18 godina pojavi se i svi ga dalje smatraju igračem bivšim Partizana, delom našeg kluba, znači, a to je zaslužio ovaj, kažem, manje, manje više tim igrama, ali stvarno pristup, borbenost, te neki stil koji on imao, uvek pozitivan, kulturan momak. Evo, ukratko ću ispričati, on je umeo da srati u Gigi Miđi, to je kafić kod Pionira gde smo se redovno okupljali pred utakmice tih nekih 15-ak sezona Zlatnog doba i Duletove ere. Evroliga, svraćao je sa Burazerom, često je tu bio i Pera Božić, pre utakmice, posle utakmice, Milo dok igrao, posle i kad više nije igrao, ovaj je umeo tu da svrati. E, tu smo ponekad razmenili po neku rečenicu vezano za, za Partizan i eto, i oni Pera umrli su da pošalju turi koliko god ima, kaže daj grobar ima pivo, mi njima i to su stvarno bili srećni trenuci za sve nas. Tako ga se sećam, eto, ono. To, to je nešto upečatljivo, ovaj, vezano za Dekija. Jeste taj njegov osmeh, zaista nešto što, što mislim da ga niko neće pamtiti drugačije nego, nego sa tim osmehom na licu. I... Ne, ali on je neki blagi osmeh, znaš. Ali stalno, stalno osmeh i... i... Da, pa mislim, retka kombinacija tog karaktera, ovaj, neke očigledno ljudske dobrote i inteligencije. Jer da, znači on je bio jako dobar igrač
kako rekao ste, i uprkos predispozicijama i sklonosti ka povredama, upravo zbog toga, zbog karaktera, zbog borbenosti i zbog inteligencije. Kažem, taj utisak, baš ono, znaš da će lopta kod njega i da će on da uradi nešto s njom i da će da da koš kad niko drugi niti može, niti sme. Tako da, baš jedan od onako najdražih igrača, ali to je, vidiš, stvarno, opet da si me pitao li igrao, koliko igrao, ja bih rekao jedno 4 godine, ono, i stop. Znači, nevjerovatno je da su samo te dve i ta jedna pripreme, 2009. Znači, to govori o tome koliko ostaje trag. Da. Među košarkašima stvarno uvek i u svakoj generaciji imaš ono, dobrih momaka, kulturnih. Znači, on je jedan od tih, stvarno bez jedne neke mrlje, naravno nije bio magnet za neke clickbait vesti, žuta štampa, svi su ga poštovali, znaš, za 2 dana možeš da vidiš dovoljno da stvarno nema niko ništa da kaže loše za njega, veliki respekt i od rivala i ono što je objavio Zagorac, mislim da to sve govori, to mi je bukvalno najteže palo. Nisam to vidio. A eto, baš kad smo to, Zagorac je rekao da je baš u tim nekim najgorim trenucima u njegovom životu profesionalnom, gde je u onoj sezoni kada nam ništa nije išlo ni Partizanu ni Radetu, da je Milo je bio taj koga je nazvao jedno jutro i rekao kao, ja znam da sad ne veruješ u sebe, ali ja verujem u tebe i uvek ću verujem u tebe. I kaže on, to je kao, sjetio se, osjetio je verovatno da je u najgorem momentu u životu. Da. I generalno kad pričamo o Dekiju, evo pomenuli smo tu njegovu igračku karijeru, na žalost ili na sreću, on nije postao trener Partizana, jer znamo zašto nije postao trener Partizana, nije želeo Duletu da zabije nož u leđa, i ušao bi tada u jednu situaciju koja nije ni malo dobra ni za njega kao tada mladog trenera, ni za Partizan. I svi smo se nadali da će jednog dana kad Partizan stane na noge, kada bude situacija malo normalnija i možda i u društvu i u zemlji, da je to vreme kada bi on trebalo da preuzme Partizan. A to je bilo na sreću što se nije desilo, a ovo što kažeš, nažalost, mislim, u nekom periodu od narednih 5, 10 ili 15 godina, jednostavno to je bilo neka prirodna stvar. To je moralo da se desi, bukvalno je ono, u jednom trenutku Partizan morao da bude njegov izbor. Mislim da je on to želeo sigurno, samo na sekundu da se vratim, 20 utakmica sa Megom dok je on vodio Megu, nemam pojma koliko smo odigrali. Znam kad izađe na teren, kako se ponaša, kako baca pogled ka publici, kako prima ovacije, to je to, čovjek je i dalje bio naš. Da, moram kažem da me je bolilo svaki put kad izađe sa ovim u smešnim bojama, pošto neprirodno mi je ono. Pa jeste negde, ali dobro, on je tu našao, što kaže, neko zadovoljstvo i nimao pritisak i a pazi, opet napredo je on tu, dobro je tu radio. A vidi, s druge strane, mislim, ostavio je toj košarci Nikolu Jokića, ostavio je Vasu Micića, ostavio je, ne znam, gomilu tih igrača koji su izabrani, Ivicu Zupca. I nekoliko stranaca koje je napravio dobrim igračima. Ovaj Perry, igračima. Kendrick Perry, pa onda ovaj Dylan Ennis. Pa stvarno čovjek, znači retko ko je iz te saradnje s njim izašao kao isti igrač ili kao nikako kao slabiji igrač. On je pomogao zaista većini. Pa onda i trenerima. On je recimo Čanku dao šansu, on je Čanka, da kažeš, izveo na taj trenerski put. Znamo da je kum sa Džiletom. Mislim, generalno, Zagorcu koliko je značio kao čovek, kao trener. Sad, sigurno, nekoga sam i zaboravio i zaboravit ću. Mislim, on je napravio Bobija Marjanovića tim što jeste, razumeš, ono, i tako dalje. Mislim, to su neke stvari koje su dokaz da je on imao zaista veliku trenersku karijeru koja je, eto, možda malo
imala tu neku senku toga da je u Megi kao nekoj vrsti razvojnog tima, ali stvarno kad pogledaš sad, kad to je nemerljivo koliko je tih nekih trofeja proizašlo kasnije kroz te njegove igrače, koliko je tih NBA ugovora, na kraju krajeva, eto, samo to ime igre Jokića su dovoljne da kažeš svedoci smo živimo, ali jeste čuli vi nekada Milojevića da to potencira? Nikad. Jeste čuli da on to kaže? To se premalo, ja kažem opet, ja to namjerno sada pominjem zato što se to premalo potencira ovdje kod nas i smo svedoci da ovdje neke razne budale da se hvale kako su napravili igrače koje neko drugi napravi igračima. Ali mislim, naročito one budale koje sede kao komentatori tako u ovim studijima. Tako je, ali dobro, mislim, nisu zaslužili ni imena, ne pominjemo. Ovo, kažem opet, baš zbog toga što je Deki bio takav kakav jeste, što nikada nije teo ni da te neke komplimente sebi da prisvoji, a kamoli da sam nešto potencira, mislim da treba potencirati stalno. To je jedno pravo čudo šta je on, da kažem, svojim znanjem, umećem, šta je uspio da prenese na te mlađe igrače i koliko je tu igrača i kakvih postalo nakon rada sa njim. Tako da on zaista odlazi, eto, neverovatno šta je, opet kažemo, te strašno koliko malo godina za takvog čovjeka, ali šta je sve postigao za to vreme, to je zaista nešto što se kažemo, imao se rašte i roditi. Ali ima odgovor na ono pitanje, to je bio džingl u nekoj od prethodnih sezona, ono kad Miša najavlja sledeću utakmicu, da li je Tegi snima ili mislim da jeste. Ono što se završava bilo je sledeće Cibona, pa nam dolazi Miloje. Pa nam dolazi Miloje. Hvala, molim. Da. I kaže onda gotovo i da, eto, nevjerojatno da baš posle te utakmice sa Megom da kreće korona, znamo da Miša, nažalost, da. Ubrzo nakon toga nas napušta. Baš smo sa Jovanom sam malo prije bio na kafi, pozdrav i za nju. Baš smo setili recimo Duda Ivković da ode na dan utakmice sa Efesom. Sećate to. Kako ne. I sad recimo, sad Milo je, a prva sljedeća utakmica ABA Ligaška Partizana je mega. Znači, prosto nevjerovatno. Znači, taj neki prst sudbine je zaista nekako teško ignorisati. Ajde, kad igramo sljedeću protiv franšize, da Čović proba tako nešto. Samo mi pala ideja. Kad si pomenuo da je sljedeća utakmica sa Megom u ABA ligi u ponedeljak u 19, mislim, dobar potez kluba da ponovo da besplatan ulaz. Mislim da je to potez koji treba da dovuče veliki broj navijača da se oda počast Miloju tu. Mislim da bi to stvarno bilo, mislim da zaslužuje, ne znam da li će biti puna arena, ali mislim da on zaslužuje da bude puna i da ta utakmica bude posvećena njemu. Apsolutno. Pravi je trenutak stvarno da se tako nešto uradi. Apsolutno. Mislim, evo, spomenuli smo u ovih, ne znam, 15-20 minuta koliko je značio, koliko je dao Partizanu. Tako da, zaista pozivamo sve ljude da koje u prilici mogućnosti da dođe ponedeljak u arenu, da odamo počast i da se svi zajedno još jednom prisjetimo koliko je Dejan Milović značajan košarkaški i ljudski bio. Tako da, ljudi, ponedeljak, jel 19, jel 19, tako? 19 časova arena i vidimo se tamo. Evo da krenemo sa redovnim košarkaškim aktuelnostima.
prvo nam je bila utakmica protiv Krke. Ovaj, na Banjaveče, ali tako? Da, da. 7.500 gledalaca, čini mi se, i u jednom onom momentu, kriznom, posle znamo svi čega, bilo je pitanje ono malo i koliko će ljudi doći i kako će atmosfera biti. Generalno, mislim, ljudi su još jednom podržali ovu ekipu i stavili do znanja da su iza Željka i momaka i zaista svaka čast ljudima koji su odlučili da to veče provedu u areni. Što same utakmice tiče, prevelika je razlika između Krke i Partizana. Videli smo to i u onom prvoj utakmici u Novom mestu da je bilo 40, možda i 44 razlike, ne mogu sada da setim. Tako da nema tu nešto drastično, pravo da kažem, niti se sećam više ko je kako odigrao. Pa nisu reper, već smo nekoliko puta kao, nisu reper za bilo šta, ali eto, dobro iz te utakmice da su skoro za raspodeljene minuti, da je Simon Vukčević imao stvarno dobru rolu, mislim 16 poena, iskoristio minute, Balša takođe dobro odigrao, ostali su rasporedili poena i to je ono, ta utakmica je primer kako treba da izgledaju utakmice u ABA ligi Partizana ako se ne igra protiv FMP-a, eventualno Olimpije budućnosti, znači da ne bude kardio problema za navijače i da se igrači razigravaju, da igraju opušteno i da se spremaju pripremaju za evroligaške utakmice. Vidi, već više ne možemo ni o kardio problemama pričati, kardio problemi su bili recimo prošle ove sezone kad ti protiv Splita dobiješ odlučujućom trojkom. Bilo je nekoliko tih utakmica, ovo će više nisu kardio problemi, glat izgubimo od Igoke u Rennes. Pa zato i kažem, tako treba da izgledaju te utakmice. Dobro, nije baš bilo glat. Mislim, jeste da smo gubili 20 razlike na kraju, šut za pobedu. Pa dobro, ali mislim, ajde. Ali od Zadra jesmo. Da ne spominjem, to nam je već hronično. Autokoš u poslednjoj desetinki je naš. Tako da imali smo mi, rekao sam, znači prva tri poraza u ABA ligi su bila zbirno, mislim, 8 razlike. Prva tri poraza. I tu smo, recimo, primali 90 i nešto poena od Mege, Igoke i ko nas je još pobedio, Ljedevita Olimpija, a onda primiš 72 poena, recimo, od Monaka ili, znaš, ono. I vrlo je jasno u čemu je bio problem. Činjenica je da, ali zašto je to bilo tako? Zato, to je bila jedna reakcija i Željka i ekipe posle one nesrećne četvrtka, čini mi se, i videlo se, Željko je odmah stavio najjaču petorku, možda je Tristan bio u prvoj petorci, nisam siguran, ali igrali su i Panter i generalno jako ozbiljnu petorku je stavio odmah i nije bilo zajebancije i bilo je presinga po čitavom terenu i spuštanja u stavi, prosto nije dopušteno da dođe do bilo kakvog iznenađenja. A vidjet ćemo već kad se dotaknemo Cibone da je u Zagrebu ponovo bilo problema, ponovo uzrokovanih tim nešto neozbiljnijim i slabijim početkom jedne kombinovane petorke. Znaš. Tako da, uglavnom, eto, Krka je arhivirana, otišlo se u Istanbul. Ajde od utisaka da napomenemo da to jeste bio besplatan ulaz, ali bilo je badnje veće kad većina naših sugrađana su narodnika Talibana, da, ne napušta ovaj dom. Napuštam Beograd, je bilo. Dobro je, 7-8 hiljada. Ja sam rekao, ako se držite tradicije, tradicija je da se to provede u porodici, tako da, to je kakav Partizan. Po meni i odlična poseta i reklamovanje arene, pošto smo, ja mislim, prelepili sve stikere u našim i susednih nekoliko sektora koje ova pogana ostavila par dana pre toga. Ali da. To mislim, takve utakmice nam trebaju, verujte mi. Da. Tanki smo sa živcima. Odlazimo u Istanbul, vraća se Ledej, doduše tek oporavljeni, Smajlegić, čini mi se da nije nastupio u Istanbulu i videli smo potpuno dva različita Partizana, kao što ćemo ih videti i protiv Makabija. U jednom trenutku
u drugoj četvrtini imali smo plus 17. Čini mi se početkom 35-18 ili tako nešto. Početkom da, 17. Smith je dao onu trojku ludačku tako i tako je. I ovaj i delovalo je da smo raspoloženi, da ćemo da igramo dobru utakmicu. Međutim, tu kreće mala promjena kriterijuma suđenja na koju se nismo dobro adaptirali i oni su zaigrali dosta agresivnije. Sudije su to istolerisale, mi smo napravili nekoliko grešaka. Lede je tu realno odigrao lošu utakmicu, ali naravno čovjek se vraća iz povrede, ali on je tuneo malo nervozu u drugoj četvrtini, napravio korake, promašio otvorenu trojku i tako dalje. Dao je poen za 25 minuta, mislim, nije karakteristično da, za njega. Ali opet, eto, naš ono, činjenica je da se čovjek vraća iz jedne povrede i ovaj, na poluvreme smo otišli da li sa 4-5 razlike, što je bilo premalo u odnosu na ono koliko smo bolje delovali u dobrom delu tog prvog poluvremena. Panter je bio jako raspoložen, mogu setim ko još, da li Kaboklo. Kaboklo je, nas je nosio sve do, uz Pantera koji je bio dobar poenterski. Ličnu, da. Nosio do tog trenutka maksimalnih 17, on pravi treću ličnu, onda ulazi Kaminski, ako se ne varam, menja ga i pravi par grešaka gde oni brzo postižu 6 poena zbog tih grešaka i tu kreće nizbrdica, iskreno nisam očekivao, iako nisam očekivao ni da dobijemo tu utakmicu. Znači tih prvih 13 minuta je bilo ono kako bi volio da Partizan uvek igra, da ne bude tih kardio problema, znači bilo je uživanje, ono, što kažu, lepršava igra, dobro poenterski. Dobro u odbrani je bila ono, odlična odbrana, lopti, skokova, Kabija. I onda kreće neka neshvatljiva neizbrodica, ulazi nervoza, što kažeš, ono, ok, Kaminski možda tih par minuta, ovaj, često ga komentarišemo, ali nije samo on kriv, daleko od toga, mislim, Lede je zabagovo, ali onda i posle i Kabokla se više nije vratio u igru kako je trebao i... Da, generalno od tog momenta treće lične Kaboklo, to je moment koji je definitivno prelomio utakmicu, ovaj... Ostaje naravno pitanje za da li on mogao bolje u toj situaciji da napravi. On napravio čini mi se dva puta koš faul, dosta glupo. Da li je Željko trebao da ga menja? Mislim sad to posle utakmice ono svi su najpametniji, ali ovaj generalno to je nešto što je odredilo dalje tok utakmice. Trifa imao finu rolu u drugoj četvrtini, postigao neke poene i dobru odbranu. I Nanel je bio solidan na toj utakmici. Celokupan njegov skor je da je on bio vrlo, vrlo solidan tu, ali... Da. Ali nije, prosto u tim momentima nismo smeli da dopustimo da odemo samo s pet razlike na poluvreme. E sad, treća četvrtina je išla onako gore dole, išlo je plus 7 na nas, pa minus 2, pa plus 4, pa vamo, pa tamo. Generalno sam imao utisak da se držimo tu. I okej, okay, rekao, četvrta četvrtina, ući će Kaboklo, vamo, tamo, rekao, imamo šansu. Međutim, neshvatljiv pad, novi pad, krajem treće i posebno početkom četvrte četvrtine, na kraju treće odlazimo sa minus 4, Naneli ima onu trojku iz dobre pozicije za minus 1, ovaj, na isteku treće četvrtine nije pogodio i onda su nam ovi majstori dali, ja mislim, 4 trojke u 4 napada i ono 13 razlike i doviđenja, prijatno, time out, ništa, 17 razlike. Oni su se razigrali, mi ušli u kontraritem, mi smo faktički u ta 2-3 minuta kraja treće i početka četvrte četvrtine, mi smo tu definitivno izgubili utakmicu, na kraju ta razlika je bila ogromna, što nije dobro, imajući u vidu da ovaj, može da se desi, mada mislim da su oni sad realno dosta ispred nas i dolaskom Jesikevičića malo su stabilizovali redove i slačionicu i nažalost mislim da ove koliko nas sad deli dal dve pobjede, mislim da i ta bolja međusobno njihova da mi ne možemo ih da okrenemo, ali šta da se nije radi. Nije to poraz, iskreno mene taj poraz, iako je došao po 17, nije toliko ni razočarao ni zaboleo jer sam očekivao da su naše šanse male. Odmah posle utakmice njihove sa FMP-om sam rekao da se to neće ponoviti, tako Kurcobolje u igri. Znači to je ona utakmica kad padneš, kad se smoriš, ne znam. Nisu hteli da igraju drugo poluvreme, jednostavno. Izvini, ali da ti kažem jednu stvar. U izjavama... Bili su Makabi 30 i kusu u Litvanije. Igrali su na neutralnom terenu.
ubili su Makabija, znači ono... Ali sad sam teo ti kažem, najbolje gori kako su oni pristupili utakmici sa nama, izjave prije utakmice, gde je, ja mislim, Asikevičius rekao, ovo su nama glavni konkurenti. Partizan je nama glavni konkurent. Tako je, tako je izjavio. Kao u borbi za, ne znam, četvrto, peto, šesto mesto. Tako je preneto makar mjesto. Ono što sam pročio. Da, da. Tako da, ovaj, to, više od svega ti to govori kako su oni pristupili toj utakmici. Mislim, ok, igrali smo bez Smajlija, igrali smo bez Alekse, ali opet, setimo se da su oni prvu utakmicu igrali bez četiri igrača u Beogradu, gde smo jedva uspeli da ih dobijemo, tako da ne možemo sad ni da, na to nema, da se, i nema potrebe da se, ja sam da se na rekao, to vadimo. Naš. Ajde da dobijemo Makabi i ovo će pasti u zaborav. I onda dolazi Makabi. Da, eto vič, a Makabi dolazi, to je duplo kolo i mi smo igrali utorak, oni u sredu, ali Makabi recimo je igrao u sredu u Beogradu, a mi smo igrali utorak u Istanbulu. Morao sam dodatam je... cijelu utakmicu, ovaj Makabi, ovaj Virtus, zanimalo me baš. Jesi bio u Pioniru ili... Pa pravo ti kažem, volao bih da sam bio iskreno. Ne znam, volao bih da sam odavljati utakmicu. Gledam one utakmice njihove i meni ono nije pola intenziteta, 50% intenziteta one, ovih naših utakmica. Prosto, znaš, ono, to je ono što, publika što ti donosi, što ti nemaš osjećaj, razumeš koji je to uticaj dok ne vidiš utakmicu pred praznim tribinama. Jeste, i videlo se da su dobro odigrali, da igraju vrlo da igraju sa lakoćom i onda mi je prošao pred glavu, hej, pa neće baš biti tako lako dobiti ih. Nije obećavalo posle te tekme sa Virtusom. Mislim, pazi ovo, znači... Rutinirali su ih bukvalno. Mnogi su mislili da će to što Makabi ne igra u Izraelu, da će to biti ono hendikep za njih, da prosto neće moći da se oporave od toga. Međutim, oni ono žive u Beogradu, dosta manje putuju i na gostovanja mnogo manje nego što su pre ono leteli iz Izraela. Druga stvar, ok, jesu oni imaju dobar domaći teren, nije to sporno, ali oni su čak i ovaj prazan Pionir napravili svojim, pod znacima navodom, domaćim terenom, jer ti ekipe sad ne znaju kako se igraju takmičarske utakmice pred praznim tribinama. Partizan je recimo letos pripreme igrao, ne znam, u Laktašima 5000 ljudi, Banja Luci 4000 ljudi, Tašmajdan 8000 ljudi. Znači, mi više ni pripremne utakmice ne igramo ono iza zatvorenih vrata. I ti se onda, mislim, ja sad, ovo je možda moj trip, ja ne kažem da je to 100% tako, ali oni imaju tu neku vrstu, da kažem, male prednosti, prosto su pripremljeni na te utakmice pred praznim tribinama. Jer svaku drugu igraju tako. Jeste. Druga stvar, oni, koliko sam ispratio, oni u domaću ligu igraju od u jednom mesečno, jednom u dva meseca, ne znam ni ja, i odigraju tu par kola od jednom, ali izgleda samo domaći igrači. Koliko sam vidio, stranci neće da lete za Izrael. I oni su prosto, ovi njihovi nosioci igre, a sve nosioci igre su im svi redom, da kažem, Amerikanci, ljudi igraju samo u Euroligu. I to se vidi, ta svežina se osjeti kod njih. I na kraju krajeva, na početku utakmice protiv nas se najbolje osjetila ta svežina i rasterećenost. Nekako su mi oni, s jedne strane, ono, tu su, zajedno su, baš su onako, verovatno su prinuđeni ovde u Beograd jedni na drugi, znači ono, razvili su malo, pretpostavljaju tu neku timsku hemiju, a drugo, verovatno su malo rasterećeni, jer niko ih necima nešto, znaš, ono, sad, kao Partizan 90 jebi ga prve druge, ono, nekako, nije u prvom planu košarka, kapiram. I oni igraju za sebe, ljudi, ono, nekako rasterećeno, i baš su tako delovali na početku ove utakmice, ništa nisu promašili. Pa od zadnjih, ne znam, nekih 5-6 utakmice od Pioniru, kiksnuli su samo onda kad nisu trebali da kiksnu, čini mi se. Ali su, vidi, kiksnuli od ekipe koja je dobrim delom naučena tu da trenira. Znači, realno. Jeste. Znači, jeste, oni su, to je njihovo, ono, igrali su do prekjuče su igrali tu. Kao i Fener, tu su se malo opustili kad ne treba, ali ovaj... Ali izvini, ali i tad je... redovno. Da, tad je bila neka priča da, kao, klub hoće da im spusti po 1% za svaku utakmicu, po 1% plate za svaku utakmicu koju igraju pred praznim tribinama, znači na cijelu Euroligu od 17 utakmica 16, znači 16% godišnje plate hoće svakom igraču. Bila je priča o tihom bojkotu igrača, da je došlo malo do rasprave između igrača i kluba. Šta je bilo tu, ne znamo, da. Ali hoću da ti kažem da ovo kako su otvorili protiv nas je ono, potpuna rasterećenost iz koje im sve ulazi. S druge strane, ja a ne pamtim. Nisu igrali pred praznim tribinama, bile su prepune, tako se nisu brinuli. Ljudi, takva lakoća igri, ne kažem da su trebali da se prestrave, ali ono,
oni kao da su igrali pred svojom publikom. Takva lakoća, da, da, da. Lagan ulaze šutevi. Delovali su kao mi protiv Krke. Bukvalno. A da je njihov, ono, razumeš, domaći teren. Znači, neverovatno. A s druge strane, mi, potpuno pogubljeni, ja ne pamtim onu konfuziju za sve ove godine. Bilo je neke, Gaza se recimo setio odmah u toku utakmice početka Partizan Cibona, kad je Trinkieri ono preuzeo i to je njegova druga, treća utakmica. Jeste. Kad smo igrali u Pioniru, Ali Nikolić, Gegić i ta ekipa, ovaj, gde smo, ja mislim, u jednom trenutku gubili 6-23. I ovaj, posle smo preokrenuli. Ali 0-16, ja ne pamtim. Ja ne znam da sam nikad gledao 0-16. Bude 0-8, bude 0-10. Da, bude 0-16. Možda 0-12, ali 0-16. I... To je sve iz par početnih grešaka gde smo napravili neke greške. Nije htjelo, jednostavno nećete ono 2-3 puta naš napad nešto. Tako se desi. Ne potrefi se jednostavno. A oni ubacuju lagano. I jedan put ulazi vode u uši da i igrači i Željko i svi mi na tribinama imamo osjećaj da ne možeš da mu koš, tako se deši da ne možeš da ubaciš, mislim. Ajde sad, kako ko je gde sedeo, ali to su bili krici, gde urlici, uzdasi. Gde da sedim na takvoj utakmici, stavio sam sve vreme. Da, ne sedi niko, ali nije, baš onako neprijatno se osjećaš nekako, znaš ono, što si u toj koži. Da, ali recimo... Ali nije vera nije, ovaj, nije padala. Nije pala u nijednom trenutku. I bukvalno. Tu je ono, publika... I navijanje, zaista, to treba pomenuti, to je ono što je održalo Partizan iznad vode i PJ Dozier. Ove, da ne bude potpuni kolaps i katastrofa. Navijanje je bilo zaista dobro i mic po mic malo smo se oporavljali od tog nekog šokantnog početka. I onda se pridužio Naneli. I onda, ne, onda spustimo na 12 i misliš kao to je to i oni majstori dva zadnje napada, prvog poluvremena dve trojke. I u zadnje sekundi daju, umjesto da bude 13, ono psihološki da, stigo si da, frka, da, 16, vrati na 16. I nekako mi, znači, ok, gubili smo ove godine i Armani 15. Čekaj, bilo je, za nije bilo 11 ili, da, bilo je 12, pa nešto bilo on kalkulacija. Bilo je 12. Odbranimo napad i spustimo, 12, pa trojka, i spustimo pa, na jednocifreno, pa, znaš da. Dvojka, da, odemo, dvojka da. I trojka njihova. U poslednjoj sekundi sa dobrih, ne da, znam, da, 8. Da, pa, ja mislim sam da li... Dva ili tri puta ono u sirenu koš. 8 od 14 prvo poluvreme su šutirali. A drugo poluvreme 0-16. Ali ono, bio je koš u poslednjem sekundi, ono sa sirenom. Tako na kraju je. Prvi, na kraju drugi, ne znam, ali na kraju treći isto bilo. Jeste, Baldwin ono... Baldwin je ono... Kao idu... Onaj floater, ono jest, što se zaletalo koš. Kada je možda bio i faul. Ovaj, ali pre toga su bili korac. No dobro, ovaj... Ali delovalo je, kažem, gubili smo i ove godine po 15 i od dosta tih, malo od svakoga smo gubili 15 razlike, ali stvarno delovalo sad da nema šanse, da nešto fali. Panter tri lične, nije se upisao u strelce, nema raspoloženih igrača, osim Dožera. Delovalo je stvarno da i ono, kad ti vežeš dva poteza, oni vežu tri dobra poteza, iz neke nerezonske, ti promašiš zicer, oni nerezonsku trojku šutnu i daju koš. I da, ti misliš, ali, klasična ona utakmica... Na 16 se probudila objektivno neka nada, ajde, onda sam googlao koja je kvota, razumeš. Ali ne znam, ja sam imao utisak da tri dana si igra, prosto ne možeš dobiti, nije ti dan, ovima jeste i to je to. Ali Naneli. Ali treća četvrtina, kreće. Gospodin James Naneli uzima stvar u svoje ruke, tu su rame uz rame sa njim Trifa i Jare i oni krenu, ono, svoje ludilo. Okrenuli su potpuno utakmicu, doveli su eto u egal, čak smo okrenuli, vodili smo dva razlike na kraju treće četvrtine do tog koša Baldwina koju smo pomenuli. Teško objasniti. Znaš, sad ti da pričaš šta je tu bilo taktički, ovako, onako, ko je tu zaslužniji, vamo, tamo, eto, pomenuli smo njih trojicu, naravno, doprinjeli su i ostali, i Smiley, i Bruno, i Zek, koji je sve tu učestvovao u toj trećoj četvrtini, ali teško je objasniti ono ludilo kada Naneli postiže onu trojku, pa sigurno ono uz trojku Madara na kraju treće četvrtine prošle godine, ta dva momenta u areni, ono, eksplozija, bukvalno, ja ne znam, ono,
sve je podrhtavalo, gorelo. To je, mislim, teško. A gol u finalu Copa Libertadores ili finalu svetskog prvenstva ili derbija, bravo. Ne znam, Kleo ili Rača. Ili, ta, ja, to su ti momenti, bukvalno, kad ne znaš gde se nalaziš, kad ti se manta sve pred očima. Sačuvao sam te snimke jer su potpuno neverovatni. Ta stadionska buka. Huk. Da, huk stadionski i naravno ona dva klinca. Da. Mali histerični graveri. Ona je prelepo. Po meni je pa eto još jedna istorijska sa Makabijom. Jeste. Imali smo ono kad smo izgubili, da. Imali smo ono kad, ne, imali smo prvo ono kad smo izgubili, to je kad se pevalo prve, recimo. Da, 30 razlike, jel? 30 razlike izgubili i onda se pevalo, a nije, to je 2000, nemam predstavu koja možda bude godina. Pa, tako jest, je, prvo, da. Suprovo ili je to bila, mislim. Kad se pevalo još sat vremena, da. Posle utakmice, posle poraza od 30, ali zato što smo se plasirali dalje u toj već nekoj ligi. Ovo je po mene istorijska utakmica. Ajde, što je statistički istorijska kao naš najveći preokret. Sigurno. Ali, izvini, prvo, iz sasvim lošeg uvoda u smislu događanja i sleda utakmica koje tome prethodile, u stvari, utakmice koje su prethodile tome, slabi rezultati. Mislim, ako izuzmemo demoliranu Krku, i Asvel. Da. Grupu ali, građana. Ali, ali saplitali smo se tamo gde ne treba, a sve to mršavo i opet je ono u areni, ne znam, ono, igla ne može da padne, ono, neshvatljiva gužva. I drugo, ta podrška na minus 24. To nema niko. I ja tvrdim da ovo je na arenu dobijena utakmica. Ja da kažem, na Partizanovce, jer ne bi ovo izvodili. Izvini što te sečem, evo konkretno navijači Makabija i Žalgirisa, da njih uzmemo za primjer, da ne pominjemo sve klubove, dobar deo bi već krenuo čep da stignu na buz dok nekako ne pošao. Na 24 to je ono, kako crno navijanje, mislim, pa, hod ogi kući. Seti se Milana prošle godine kad su se ovi pojavili prvi put kad su poveli dvocifreno, pazi. Mislim, to je... Evo, definitivno odlazi u istoriju kao jedna od ono, utakmice kojima ti je drago što si prisustvovao, znaš. Pričali smo o tome posle tekme i kao, ajde sad, da ne skačem, to ću kasnije da šta sam hteo da kažem, ali kažem ljudima koji su došli, koji ređe dolaze, evo imali ste priliku da prisustvujete, ovo je bukvalno... Misliš na Dr. X? Naprimer, po meni, pored Nanelijeve trojke, dva detalja su prelomila utakmicu. Jedno je ono vađanje lopte ne iz bunara, nego iz one rupe u Mordoru. Da, u Mordoru. Ali dva puta. Znači, prvo, ko je izađao sa strane? Smiley, pa onda Trifa vadi loptu i to je ono na ivici da li će da mu svira da je zgazio ili nije pre nego što je izbacio. Čekaj, Jare, da. I onda Jare hvata loptu, to je jedan detalj. Drugi detalj je posle jedne od spornih sudijskih odluka kreću da padaju upaljači. I ljudi koji su oko terena kreću bukvalno do Orgijeju, da se onaj neki lik koji sedi pored tega penje na ogradu i divlja i ovi sa strane kreću da vilene, da prozivaju sudije, da ono, objašnjavaju šta treba da se sudi. Stvarno mislim da su se tek u tom trenutku uplašili njihovi igrači i da im ušla voda u oči. Da sam imao, veruj mi, ono, oko ubacivanja upaljača, jer ono je... ajde sad... Vjerovatno negde postoji statistika Euroligi, pa nek pronađe neki arhivator da li je jedan igrač isključen zbog dve nesportske u napadu. Mislim, to je... Mislim da su ta dva detalja, kažem, oni su se u tom trenutku bukvalno preplašili, izgubili su organizaciju napada, imali su neke šuteve, Bože sačuvaj. Koliko su drugo polovreme? 0-16 trojke.
Ne, ne, jednostavno nisu, ne, su izgubili koncepciju i nije im bilo uopšte svejedno, veruj mi. Mislim, to ne, se vidi, to se vidi da njima nije svejedno. Isti osjećaj kao i Armani, ono, kad smo krenuli da ti vidiš u jednom trenutku kad krenu cijela hala da skače, to vidiš da to nije više ono ista utakmica kao što je bila pre 15 minuta. Po njihovom uverenju sigurno to nisu bili baš najregularniji uslovi za igru, na ono što su navikli oni ostale ekipe. Nije to bilo ništa tragično da znaš sad šta se sve dešavalo kod nas, ali mislim da je to... Mislim, jazine i ljuljenji koša, mislim. Ne, znaš što smo navikli, nije sad to kao nama, je to kao to je domaći teren, ali mislim da su tu oni pogubili koncepciju i klupa i teren, nisu imali neke velike šanse. Ovaj. Naneli nastavlja i onda jedan upečatljiv detalj sa utakmice sa samog terena. Panter se vratio, pa je pogrešio, napravio faul, pa izašao, pa se posle opet vratio. Ne znam da li ga je Željko tako savjetovao ili on sam shvatio. Video da ga ne ide, nije hteo da siluje. On je primao, prosleđivao loptu, pokušao da napravi neki možda dribling, neki višak, da uposli nekog. Smireno igrao, znači bez ikakvog silovanja. Znači, ne, dao je dožur u loptu ruke. Dožer je bio taj koji se pitao. Znači, bukvalno nije hteo da siluje, ono čekao je svoju šansu, ono dočekao je u zadnjoj sekundi gde da ono trojku čisto da stavi jagodu na šlag ove pobede. Ali kad smo već kod toga... Ali to mi je bilo onako upečatljivo i kažem ono, ok, svaka čast, nisi uhvatio da siluješ i dalje pošto ti neće, nego si pustio onom kod ideje. Utisak kad si već pomenuo i njega i... ono kad nije suđeno tri faula u jednom napadu nad njim, no. Ono na lupom sad sedam razlike, recimo da je još bilo povuci potegni, oni iz toga su imali neku otvorenu trojku i su hvala Bogu promašili, ali generalno posle toga tri faula i faul na Ziceru, jako loše suđenje, jako loš tretman, znači ja sam to malo nešto pričao posle i kod Tegija. To je prosto meni neverovatno da nama konstantno ruku šalju nedomaćinsko suđenje. Ajde da ne budemo cigani da je to odlučujuće da oni nas potkradaju da mi ne možemo dobijemo. Ali sve nekako imaš osjećaj da su 51% na njihovoj strani, kad god treba oni malo njih gurnu. Ma ne, mislim ne znam. To se videlo kod druge namerne nanelija. To je bila potvrda ako sve do tad moglo da se komentariše. Da. To nije moglo. Jer... Čekaj, a prva ti je bila prekidati napad, ti si u nalazu... Ok, svirao je faul njima, faul pa namernu, znači dosuđenje njima faul pa namernu naneliju i to mogu da opravdam. Dobro, ali... Jer ga je stvarno udario bez ikakve potrebe. Ali zahvaljujući tome su imali dva bacanja i loptu sa strane. Ubeležili 4 poena. I što sam rekao... Mislim da... Sačuvali treneru jedan time out. Mislim da nisu dali koš posle toga. To je posle druge namerne. Nisam siguran. Nema veze. Ali anyway, znači to ti je potencijalnih 36-8 poena u igri, razumiješ, ti je obrnulo. Da mi je pobegne misao. Gledam na onom velikom ekranu, nekoliko puta se vraća snimak. To sam preksinoć, čini mi se, gledao ili sinoć snimak. Utakmice ponovo. Milenko, ti si? Čoveče, vidi se, ovaj se unosi, stavlja mu glavu na grudi junačke. Čovek diže, hoće loptu da prebaci na drugu stranu. Što kaže Naneli posle toga. Kačim ga bukvalno bicepsom. Igrač Makabija. Posle tog... Kači ga bicepsom negde oko grudi, posle, ovaj cima glavom. Posle tog trenutka kad ga je kao zakačio po licu, prolazi neki deo sekunde i onda u stilu onog najgorih cigana Kampaca i onog Lazića, moram da uporedim, pravi jedan cigaj glavom. Znači ono klasično, ono španac. Ono tehnička kao kuća. Što kaže Pablo Homosi. Znači, ali džabe, ono, znači, to su sudije gledali. Simulira, flopping simulira faul. I to su sudije morale da vide i ovo nije smela da bude namerna, čega je bio svestan Naneli i zbog toga je rekao ono što je rekao posle utakmice, što je onako prilično... Hrabro u smislu da... Da se provukao on s tim? Da su možda mogli da ga kazne. Ne znam da li koliko je to, on je to rekao, jebi ga za klubsku televiziju. Znaš, sad ne znam koliko je to dođe do... A dobro, malo i tweet. Pa dobro, jeste, ali recimo, zanimljivo za tu situaciju je da to sam, recimo, to mi neko pisao u toku utakmice, posle sam ja slušao Bolt Auser, koji je nominalno bio glavni sudija na toj utakmici, on je rekao da to nije po njemu nesportska,
I recimo njega je ovaj Estonac nadglasao ili ga je ubedio da je... E, jeste jedan od njih dvojica. Što je nonsens, to brate, ne može, ne smije da se desi. Znači, ne može ti treći sudija da nadglasa prvog sudiju, ne bi trebalo, ako taj prvi sudija i malo drži do sebe. I ja stvarno ne znam, evo, znači, ono, gledam košarku kao nenormalan, doduše nešto manje nego pre. Ima devojku. Ali, ja stvarno, mislim, stvarno, za ovo da dobijem nesportsku neko, znači, to nisam vidio, stvarno nisam vidio u životu. Znači, to je onaj osnovni pokret, razumeš, ono da ti, sa, ono što ti kažeš, preneseš loptu sa jedne na drugu stranu, da je spustiš u dribling, ovaj mu se uneo, brate, samo što se nisu poljubile, razumeš? Znači, prosto nije mu dao milimetra, ima taj famozni cilindar, ovo, ono, naravno, ima to, možda jeste, da kažeš, možda jeste bio faul u napadu, ali namerna i to drugo isključujuća, nema varu, teoretske brate, šanse. Puta snimak. Nema oni teoretske zvali, šanse. Oni su zvali challenge, u prvom trenutku niko nije svirao namerno. Jer... E, to je ono, to je ta neka tendencija. Trener zove challenge, onda gledaš 50 puta, vraća onaj snimak, ja ga gledam i stresiram se, i onaj, čekaj, Litvana, ne, Estonac je u stvari koji je donao tu odluku. Jest. A ne Bolt Auzor, mislim ono. Katastrofa, znaš, pa posle toga sjećaš ono Nibo nešto petlja, komu je Smajlagić usuđen faul kad smo isto iščačkali loptu, krenuli već u napad, hvala Bogu oni iz toga, ja mislim da nisu dali poene, sve to dobro završeno. Ma neki faul na Trifunovićem šta je bilo, valjda. Ne mogu sad detalje, ali bilo je stvarno neke situacija, ali ovo je bila potvrda toga da je definitivno ne domaćinsko suđenje. Ma ne, ti nemaš suđenje, to ti najbolje govori, čovječe, ti gledaš njima, gledaš nešto očigledno, ja mislim da čak i iz Makabija se ne bi bunili. Znaš, ono, dobili su faul u napadu, razumeš ono, kao ma dobro jo, je, čuti da, dobro je, razumeš, da, naš, kaki, ono. I brate, mili, znači, pritom Nanelija isključuješ koji je najraspoloženiji igrač na toj utakmici, ja tu ne mogu da ne vidim tendenciju, znaš, pa, ne mogu da ne vidim. I to je nešto što me najviše brine, naravno, povrede, forma i tako dalje, ali ova tendencija, mislim, opet kažem, mi da smo imali suđenje u Pireju ili protiv Efesa, tamo kako su recimo ovdje imali Virtus i Makabi, ja sam siguran da bi te utakmice drugačije se završavale. Ali ovaj, mislim, pa na kraju... Pa da onaj naš bivši igrač, da mu ne spominjem ime, nije imao, bio je zaštićen kao panda kad spomenu ovaj Pirej. Da. Ono je bilo jezivo. Da. Ono je bilo toliko tendencijozno da sam ono bio u fazonu kad se završilo svaka čas, kao da smo dobili svim oči. A znači, da, pa znači, ajde čak i to na stranu, ono, na preko pola Pantera, ono, suđena. Pa što bio ponosan, je nemoguće, razumeš. Na tim, tada. Ono je nemoguće, tako da, šta da kažem, biće zajebalo. Baš lepo uspomeno. Da, ovaj, da. I šteta, stvarno u jednom trenutku, mislim, ne treba biti previše, ono, alav, ali od minus 24, da mi je neko ponudio plus 1, tad, u tom momentu, ljubio bi ga ono, ovaj, do preko sutra i normalno bih to prihvatio, ali u jednom trenutku je delovalo da mi možemo. Da stignemo. Stignemo oni 15, 16 nam je trebalo, 15 smo tamo izgubili. Da, da, da. Znači, baš je delovalo, bili su zreli, što kaže, nisu znali gde udaraju. Ali znači, nisi imao nanilje i malo se ekipa ovaj, i premorila, ispraznila. Imali smo nekoliko glupo izgubljenih lopti, bačenih. A i oni bačenih. Su imali još više. Oni su imali i promašaja i nije to sporno, ali kažem ti, oni su baš delovali ono, grogirano. Ovo je sad tipično preko leba pogača. Jeste, ajde, jeste, molim te. Ne, hoću kažem da je bilo malo bolje suđenje. Ja nisam razmišljao o tom, iskreno, nije mi pala na pamet ta razlika. Da je bilo bolje suđenje u tim momentima na 9-11, tu je moglo da bude svašta. Zato pričam, ne pričam bez veze, pričam zato što gledajući naš raspored do kraja i trenutnu situaciju na tabeli, ti neki timovi koji nam beže pobedu ili dve imaju bolji međusobni od nas, Fener, Makabi. Biće mnogo teško sad, Panathinaikos, imamo samo plus jedan iz te prve utakmice, biće mnogo teško tamo ovaj, dobiti sutra. Morat ćemo ganjati protiv ovaj, Olimpijakosa, protiv Baskonije. Reala, tu su male razlike. Reala, ne daj Bože, ali tu su male razlike. Će biti gusto da se dobi. Da. Uglavnom, težak raspored, zato pominjem tu razliku, jer ume da bude bitna. Na kraju krajeva prošle godine smo ispustili to peto mesto koje bi nam donelo Monako, a ne Real u četvrtfinalu za poen. Baš protiv Makabija, ovdje smo dobili 8, tamo izgubili 9 razlike, tako da
ovaj, ne pričam to. Zašto je, ali da te podsjetim koliko ovaj, si vrištao na 20 razlike protiv Efesa, ovde smo gledali zbog famoznih trogola, da pusti se malo, pa ako se desi, desit će se, mislim. Još jedan veliki benefit ovaj, rezultata protiv Makabija. Nekoliko primjera. Ovaj, drugar naš iz Ohrida je prvi put doveo ćerke na utakmicu Partizana. To im je bila želja. Ovaj, veliki pozdrav za Batu. Ovo je za Baju. Bata će kad se oporavi. Ovaj, ponudio im 7 dana skijanja u Banskoj da idu na zimovanje. Ili 3-4 dana u Beogradu da gledaju Partizan. Obe su odmah rekle Partizan. Prva tekma za njih. Ovaj, bili smo u kafiću pre toga, tu je bilo ono navijanje, grmelo, one su već ono bile oduševljene. Odgledala su utakmicu i starije, koje je bukvalno prva godina srednje škole, rekla: tata, ja još malo pa ću početi sama da dolazim ovde. Znači, to je bio za njih utisak. Onda i 2-3 momka iz Tivta, koje retko dolaze, ovaj, grobari su, ali retko dolaze objektivno na utakmice, su bili sa nama, ovaj, i baš pomisli koji su srećnici. Eto, ono, znaš, neko dođe jedan puta u, ne znam, godinu, dve na tekmu i vidi, nije tako, nije tako delovalo pred kraj prve četvrtine. Ne, delovalo da, ono, će se Partizan ustrati u život. Bolje na Bansko. Da. Da. Bolje da su skijale. Da. A, mi je kasno krenemo. Tata možu da priječu odluku i u kontaktu sa Čolom koji je, ovaj, ugostio ili doveo, ne znam, 2-3 klinca sa Kosova, od kojih su, koliko sam razumeo, dvojica takođe prvi put bila na utakmici Partizana. Eto, i zbog njih mi je ono beskrajno drago i uopšte zbog te dece koje su bile u hali, što su to doživjela, jer ta jedna utakmica će da, ovaj, ne, proizvede dosta ovaj, kardiovaskularni problem u budućnosti. Ovo je najbolja utakmica u sezoni, a ima još dosta se igra, tako da... Da pomenem i ovog jednog drugara našeg sa Konjarnika, koji je tu redovan, sedi za nas, koji je prišao na poluvremenu, rekao: debili, daj neki za glava me boli, daj neki onaj tvoj lek za glavu, za pricak, daj bilo šta. Ja kažem: nemam, zaboravio sam u kolima. Da li je moguće da ti nisi ponuo lek? Lek. To je ono detalj bio, daj neki lek. Da. Daj neki heroin. Mislim da je to što se tiče... Ne, stvarno, mislim, lepo si rekao, zaokružio si sa tom decom i vidi se na onim snimcima kada je ekipa i Željko izlaze ovaj, sa terena tamo u, kako se zove, onaj tunel, baš se deca sjate sva tu, da. Znači baš ono lep prizor i ovaj, lepo što je to tako. Možda da ne zaborim još jedan detalj. Ajde. A to je ovaj... Zio Valentino. Da. U Skyboxu ili se to vodi ispod na lože, da, ispod Skyboxa. Ovaj, da ne pominjamo, samo da ne pominjamo aktere tog snimka, ali proširio se, da. Onaj detalj, ono je bilo posvećeno ovaj, koji komandu, da. Koji je bio oduševljen pravom Ziju. Pravom Ziju Valentinu, koji njegovoj sreći nema kraja kad vidi onako nešto, ono, njemu i Rajkoviću. dobro si se setio tog. Elem, samo koliko, 2 dana posle te utakmice usledila i Cibona u Zagrebu. Cibona koja je prvi put posle ko zna koliko rasprodala Dražanov dom. Jer a šta je ta fora sa skraćenim kapacitetom da je to u stanju polu raspodela? Jedan deo hale je do sada bio zatvoren. Da. A zato što, ako se ja to nešto dobro ispratio, Aca Petrović dosta kuka, zato što ta hala je počela da se igra, ne znam, mali fudbal, da li rukomet, sad ću slagati, ne znam šta, neki sportovi, onda su modifikovali halu da bude, da kažem, prihvatljiva za te sportove, a ono kao jebi ga, kao vi niste napunili... košarka nije napunila dvoranu 5 godina, kao ko vas jebe u tom fazonu. Ali generalno, mislim, Cibona koja je ono na konopcima, na aparatima, na kako god hoćete to da nazovete. Pa dobro, ovo jeste jedini pravi preostali derbi ABA ligi. Da, to apsolutno. Mislim, bio je jedini pravi derbi dok je postojala originalna KK Crvena zvezda, oni
realno nikad nisu bili taj nivo. Da, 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 naravno, naravno. Pa mislim, ono, klasik, stvarno, stvarno jeste klasik. I ovaj, naravno, nismo i mi krivi što su u situaciji u kojoj se nalaze. Ali ovaj, opet, lepo vidjeti da se bore. Znači, ono, okej, okay, ta ekipa, trenerčić, ovaj Repešin sin, igraju fino, motivisali su se onako prilično za nas i zaista su dobro igrali. I ono, u prvom poluvremenu su oni bili bolja ekipa na, na terenu. Ja sam pizdeo, iskreno, ono, ponovo, ko zna koji put ulazimo na onaj način u utakmicu, puštam opet da protivnik ode na dvocifrenu, mislim je bilo 10 razlike u onom trenutku. I ovaj, okej, znaš da će se to verovatno okrenuti. I okrenulo se, ovaj, bilo je tu doprinosa različitih igrača, ovaj, bilo je tu igrača koji su igrali toplo-hladno, ali generalno smo u drugom poluvremenu zaigrali malo organizovanije, malo ozbiljnije i držali smo, u principu smo držali kontrolu do onog, one krize, ovaj, negde sredinom četvrte četvrtine, gde smo sa plus 13 pustili ih da spuste na da li 4 razlike ili je bilo možda i manje od 4, ne mogu sada da setim. Ali 4, valjda. Ili 2 čak. Nije sad nije toliko ni bitno, ali zaista još jedan neshvatljiv pad, dakle u samo par minuta sa 13 razlike puštaš Cibonu da se vrati u utakmicu i ovaj i generalno eto, odradili smo, dobra stvar je što nije prošlo što smo uspeli da odradimo, da kažeš, to je bilo u subotu, je li tako utakmica? Ili u nedelju? To je bilo, Makabi je bio, mislim da je to bio ponedeljak. Ne, petak. Makabi je bio petak. Petak, mislim, nedelja. Ili je ponedeljak, ja, izvim. Ponedeljak. Da, ne, potpuno sam omašio. Da, okej, okay. Znači onda je prošlo dosta vremena. Da, prošlo 3 dana, ali ovaj, kako se zove, dobra stvar je što je Panathinaikos u petak, pa što je Željko rekao, imat ćemo dva dobra treninga. Ovaj, i eto, to je to, mislim, ono, lepa utakmica za gledanje, zanimljivo ako ništa drugo. Nije bilo 30 razlike, nismo igrali dobro, daleko od toga, ali kažem opet, čestitke Ciboni na stvarno dobroj utakmici, daleko za njihovih mogućnosti, realnih onih na papiru, i čitava njihova sezona je iznad prognoza i jer se bukvalno nije znalo hoće li ti ljudi uopšte moći da, ne, da li će želeti ili hteti ili imati igrača, da li će moći da učestvuju. Evo, oni učestvuju i deluje da su opstanak obezbedili i opet odigrali jednu zaista dobru utakmicu. Ali treba biti pošten, ovaj, da krenuo bi od njih, od, to jest od Sanija Ranitovića, u periodu dok igrao za nas one 2 godine, eto, vodili smo neke možda direktno rasprave, i ja i ti, da sam, znaš, da sam ga hejtovao, kad će da ode, ne može da igra u Partizanu, gotov je, mrtav je igrač, i on stvarno tu se, ono, ne, nije snašao, ali realno objektivno je bio loš, i bio je ono višak. Ovde stvarno u Ciboni, ovo što je pružio protiv nas već drugi put za redom i uopšte kako igrao godine, vidi se da dečko ovo je stvarno, mislim, školovan igrač, dobro razume košarku, dobro razume napade koje igraju i nekako im je bio vođa i stvarno je dobro odigrao. Onako, verujem da je motiv bio na maksimumu, nekako da je igrao najbolje što može, ali ovaj, nema šta mu se zameri, stvarno ovo je dobra partija i on je utisak bio ovaj, što se tiče Cibone. Što se tiče nas, što kažeš, pa opet, znaš, izašao si iz te tekme s Makabijem, opet sam očekivao da bude nekog pražnjenja, da bude klackalica. Nije tu bilo nešto, po meni se nije dovodila pobeda u pitanje. Realno, Kaboklo, odlična partija, Andjuša, vrate, odličan, realno, stvarno, mislim, odigrao kako treba, ono, da ne kažem kapitenski. Da, treba reći, doužili naneli nisu i dobili su... Nisu slobodno igrali njih dvojica i opet dobri minuti ovaj, Koprivice, što mi je izuzetno drago. Neću da pričamo o napadu, nego o odbrani. Stvarno je dobro odigrao odbranu. Da, ne samo blokade, nego i silina s kojom igrao odbranu i želja. To mi je ono što bi izdvojio što se tiče naših tima. Ali sad, treba reći, Kaboklo, ali... Kaminski da nije dobio ni minut. Nije dobio minut, da. A, i isto da Tristan već drugi put za redom nije u ovaj rotaciji. Ne znam zašto Tristan je igrao. Pa, posle na onoj sad već čuvenoj konferenciji, ovaj, posle Makabija,
Željko dobio pitanje isto ono da isto popizdeo. Okej, okay, jasno da je on odlučio. Ovaj da da, kao ali ovaj dobio pitanje i on je rekao u obrazloženju je rekao da kao kako trenirate tako ćete i da igrate. I pretpostavljam da je to u ovaj razlog zašto Tristana nema jer objektivno Tristan je nekim ono, igrama pre toga zaslužio mesto u 12, mislim čak ako gledamo da da da, je... samo ako gledamo strogo učinak on je jeste za 12. Ali ovo znači da vidi taman se ono pojavio par puta kao starter. Da. Dobro, imao je ono da je Ledej povređen dve tri utakmice što tako isto je. Nismo navikli. Ali realno ako gledamo samo strogo parket i igre on jeste za 12. Verovatno je sigurno trening, je trening u pitanju, nema šta jer, drugo, da. Znaš šta da ću reći? Moje nestručno mišljenje da je on ovaj zaslužio da bude u, na klupi tamo umjesto Kaminskog, jer ako on nije ubacio Kaminskog protiv Cibone, to znači da je baš u kurcu, jebika, nemam pojma. Dobro, ja vidi, sam, ja setimo sam... se, bilo je ovo doba... Bilo je ovo doba prošle godine ovaj, kad je Naneli bio u velikoj krizi i jeste, kad je par jeste. Utakmica ga nije uveo i onda tamo protiv nekog Mornara ili tako, lupom ono... Protiv tau keramike, protiv Baskonije nije... Da, da. Nije... Ne, nije, ali kažem, uvede ga protiv nekog Mornara da odigra 5 minuta i bilo je kao okej, okay, jel odustao Željko od njega, jer pošto stvarno je bio baš u kanalu sa formom, međutim ne, on ga je samo... Pa, jer ali, setite se šta je Naneli posle toga radio. Ali Naneli je upao u krizu, a ovaj nije ni izašao iz krizu. Da, ali dobro, gledaj, ovaj, mislim, ovaj, ja se tu baš klinec, ne slažem... Mislim, klinec. Če, ne, ne, nije on toliko klinec je u glavi. Ne, ne, pričamo o Kaminskom ili o Tristanu. Pričamo o Kaminskom. A pričamo o Kaminskom. Da. Ne, ne, Kaminski je... Ne znam, kao, gledaj, kao da se je prilagodio. Ne? Pazi ovo, znači, okej, okay, sigurno da nije se prilagodio dovoljno, ali opet... Mislim, da ne zaboravimo, protiv Cigana 22 poena, protiv Efesa tamo 24 poena, protiv Fenerbahčeja, protiv Fenerbahčeja ovde, ne znam koliko im, 15-16 poena, neke mnogo bitne poene on dao, znači, generalno odigrao dobru utakmicu. Protiv, ali to je sve bilo davno. Pa ni protiv Virtusa nije loše odigrao. Ali izvini, te napadačke znači, nije on slučajno, utakmice... Čekaj, nije slučajno dobio zadnji šut protiv Virtusa. On igrao je dobro tu utakmicu protiv Virtusa. E sad, šta je meni, baš smo u ovoj u našoj grupi, kad je, ne mogu sad više sjetim koji je to moment bio, kad je on valjda bio van ono zbog povrede, pa mi dobijali one utakmice, kad je bilo pitanje da li će se on uopšte vraćati, hoće li... kojoj funkciji to, rekao sam da je meni samo brine kako on doživljava sebe, da li on sebe sad, da li on spreman da prihvati, a bude ono što je bio u NBA, treći centar. Jer on u jednom trenutku stvarno ono, ti, mi smo ove dve, tri, četiri utakmice one dobili bez njega, sa ludačkom energijom Smajlagića i Kabokla. Tako da to pitanje ostaje i dalje. Ja sam iskreno, to sam pričao sa par ljudi pre utakmice protiv Makabije, ja sam očekivao da on ne uđe protiv Makabija, jer prosto on nije koncepcijski ni igrač koji može, znači oni imaju Niba, imaju ovog Rivera, on sa njima nema šta da traži. Mislim, jebi ga, tako je. Ali doći će ti sutra neki fal, doći će ti neki, nemam pojma, konj, ono, koji ne šutira trojke, koji nije tako brz, na kraju krajeva Milutinov ili tako neko, i ovaj, on tu može da odradi posao. Može da ti da napadački kad recimo Kaboklova ne ide ili kad nije dovoljno fokusiran ili kad napravi tri lične. Ovaj, kada Smajlagić, vidimo, znamo i sami jebi ga dve igra Rovit, pa četiri igra, pa opet tri Rovit, pa se razboli. Tako da generalno, znači, imamo mi potrebu za njim. Samo je pitanje koliko on spreman se prilagodi na koju ulogu. I naravno, ostaje ono pitanje, glavno i osnovno, gde ga Željko vidi. Ja ću dati još jedan primer. Naravno, došao je sa mnogo manjom reputacijom ovaj, i od Kaminskog i od Naneli, ali Dallas Moore.
On je isto imao utakmice gde ga Željko ono klupira posle dva minuta, gde ne prosto, ne, i sjećam se da Skole nas je ubeđivao kako ga čuva za play-off. Ali Murić je došao direktno iz kineske lige, ovo je došao iz NBA. Makar. Pa dobro, da, ali to je sad vrlo, vrlo relativno. Znaš, ono, tipa, taj Naneli igrao mnogo ozbiljniju u košarku od Kaminskog u smislu igrao je takmičarsku, igrao je ono Evroligašku, igrao je finale Evrolige, igrao je, znaš, ono, ovaj jebiga, znaš, cijelu karijeru tu drugi, treći centar tima koji se ne bori ni za play-off ili tu. Tako da, znaš, jedno su očekivanje, ja sam prvi očekivao mnogo više od njega, iskreno. Pa on je ovdje doveden da da više, nije doveden kao treći. Ne, naravno, naravno, ali ja i dalje verujem da on može nešto da ponudi. Naravno, na kraju krajeva za sve se ono, na posljednju reč daje Željko i kao što rekao, ne slušam mišljenja drugih kao u svog uvažavanja, tako sigurno ne slušam ni ovaj podcast, ali ovaj, ja... Pa znači, aj što rade, ne slušao što ne, nas ne slušao. Ali, ne, to je greška. Samo za Kaminsku, samo za Kaminsku. Onda možeš da mu objasni kako reći. Poslaćemo mu poruku preko Tegija. Da, e to, znači obavezno preko, obavezno. Ali preko Instagrama. Tegije. Instagram, pišemo na Instagram. E, ovaj, ali samo mislim da, ok, jedno je imati veće očekivanja, a drugo je sprdati se sa likom koji je bio najbolji protiv ono tima koje ono najviše ne podnosimo pre samo dva mjeseca i praviti opštu sprdnju, to a, meni nije okej. Ko se sprda? Internet grobi. Pa nebitno, znači to te dođe do, razumeš, kao što su i tog Jaramaza isto stavljali na stup srama. I ovaj, ne, to je javno izdošljenje, to stalo o tome da, smo iznali 10 puta, ovo pričamo interno među nama, da, mislim. Hoću ti kažem, među nama i među 5000 slušalaca. Da. U utakmicama u kojima je bio dobar poenterski, to su te tri možda jedine koje si ti ovaj, nabrojio, još nekih, na nekim utakmicama gde je dao 12 poena, on toliko napravi poena u protivniku, napravi poena u odbrani, toliko rupa ostavi da on anulira svoj učinak. Mene to izluđuje. Ono što me najviše nervira kod njega, što ne vidim energiju koji imaju ostali igrači, deluje mi mlako, nezainteresovano. Ne možda mi kažeš da on sa onakvom građom, pazi, Frank the Tank, ili to sad pošalice ili šta? Vjerojatno je pošalice. On nije, nije, šta? Nije. Ne, ali tako su ga zvali na koleđu. Na koleđu, da, možda, zašto je bio izđiklo. On nije strvina kao što je Lesor, ok, mlitavije malo, ali ipak ima i visinu i masu. Morao bi da igra više na koš snažno leđima, da pokuša da probije, da zakuca, da iznudi faul. Previše beži od igrača koji stanu ispred njega u reketu, previše beži i ono ispadanje u odbrani, izvini, mene to izluđuje. Dobro. Znači ono što je par puta, ne par puta, nego par puta po utakmici umeo da uradi Lesor, da istrči na pleja pa da ispadne kao magarac. Ali brati. Ovaj kad ispadne iz voza, ja dobijem nervni slom. Ali dobro si rekao, izvini, Lesor je... Bio predmet sprdnje. Da. On je bio predmet napada protivničkih trenera. On je prvo, znači nije se zadržao ni u jednom timu dve sezone. To je ono prva crvena lampica. Ono, red flag. Drugo, kako se zove čovek, mislim ja to znam, to je javna tajna, njega su napadali protivnički treneri, jasno, pick and rollu. Tako je. Napadamo. O tome pričamo. Ali čovjek je napredovo, jebiga. Znači, napredovo. Ali on se trudio, on je pokušao maksimalno dođe taj pick and roll, da istrči, da se vrati, ok, dešavalo se neku utakmicu da ispadne pet puta i da nas tu ljudi prepišaju. Ali on to debelo naplati u napadu. Nije, debelo naplati kažem, pod košem. Znaš. Hoću da ti kažem ovaj da ni Exum iz Barcelone i Exum iz Partizana nisu isti. Znači, to koliko je vremena, mislim, na kraju krajeva Dožer, čim igrama smo dosta zadovoljniji, ima i on utakmica gde se nije pojavio i gde je napravio dva glupa faula, treći, ajde, da čao, zdravo. Da baci neozbiljan pas. Jesno, NBA pas. To je, brat napočin i dalje ima selekciju faulova. Kavinski to ne radi, on ne pristupa neozbiljno u smislu da je kurcovan, ali jednostavno nekako mlak, suviše, mora više energije i ja ne znam Mirotić, da li... kažeš je. Pa znaš ono, kao doveden je kao plan B za Mirotić. Jebi ga, ono, očekivali smo kao NBA i ovo ono kao, bar eto, da kao nek da vrate 3 od 5 trojke da šutne, pa... Dobro, ali ajde sad što si rekao da fali to energije, kao, pa sjeti se na listu to, on je kliknuo negde na proleće, je li tako?
Znači, jeste, da poludio, da. Počeo se ponaša kako se sad ponaša. Da, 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 on, i od onda je lud, razumeš? Ne, da li se on plaše? Evo, evo, ja, evo, sad ću ono nešto da kažem, stvarno što, ono, priznaću, nije me sramota. Ja sam, ono, Tegiju poslao poruku, baš u tim momentima nekim, što je Crk rekao, kad nije ulazio u igru, kada je, meni je delovalo da čovjek je mislima, ono, u Kaliforniji. Pa pričali smo da. U podcastu. I ja sam Tegiju poslao poruku, o, ajde, reko, ti si još bliži tu, razumeš, ono, kako tebi izgleda Naneli. Znaš, ono, neću sada pričam, neću naravno otkrivam šta mi je pričao i naravno nije ništa senzacionalno i tako dalje, ali hoću kažem da sam osetio potrebu. Ajde, otkrijem, malo boostujemo slušanost. Ali, ovaj, kako se zove, ovaj, pa to samo ako stavimo, izvučemo, ono, napravimo reel neki. Da, i napravit ćemo reelove, da, da. I ovaj, hoću da kažem samo da sam imao potrebu, eto, toliko sam bio zabrinut da sam imao potrebu, pitam, jel ovaj hoće da bude tu, razumeš? Znači, jebi ga, ono, morat ćemo da istrpimo, da li smo očekivali više, jesmo, da li on može bolje, ja mislim da može, koliko mu još vremena potrebno, vidjet ćemo, kažem, on je, jebi ga, takav je igrač koncepcijski da protiv nekih timova će izgledati bolje, protiv nekih će izgledati lošije. Naš protiv, ne znam, mojih, protiv Tobija je dao 22 poena, jebi ga, protiv Niba nema šta da traži na parketu. Nema, pored takvih vižljastih centara, bukvalno. Ali zato imaš Kabokla. Ali zato imaš Kabokla, zato imaš, znaš, ono, generalno mislim da smo dobro popunjeni tu, Bože zdravlja, izvini Crka, ali moram da kucem u drvo, samo da to, ono, posluži nas zdravlje i mislim da će to da bude okej. Okay. Sad ovdje s teme na temu, ali vezano je... Jer li postoji informacija da ovaj da Aleksa može da zaigra protiv Mege? To sam čuo iz ono kao nekih pa mislim izvora da je realno da se pojavi, ali protiv Mege to bi značilo da će on ono već u februaru biti full spreman fizički da igra, a očekivali smo da to može bude eventualno u martu. Kad to smo kod, znači. Kod povrataka, samo bih da istaknem koliko je neverovatno se vratio odmah nazad Trifa. Da. Ono što ja iskreno nisam očekivao. Jer bila je tragedija. Ja, kao bolji igrač. Da, ne, ali bila je tragedija jer je bio u vrhunskoj formi. Kad je. Nisam očekivao, iskreno. Očekivao sam da će da opet upadne u onu njegovu minus fazu. Majke mi, baš nisam očekivao da će odmah ovako da stane na teren, da zauzme stav kakav treba. E sad, što se Alekse tiče, on iz one prošle duge povrede, mislim, ako je prošle ili pretprošle, ali ono što isto bilo, ono, jesenja zimska, on je odmah onako rovit igrao onu utakmicu, s kim smo to igrali, beše... Fener u Istanbulu je odigrao dobro na zadnjih par minuta. Ono, što bi se reklo sa lečenja na tekmu. E, Aleksa nema strah, on neće da bude u fazonu, čekaj da ne obnovim povredu polako, on će da igra odmah maksimalno. I opet će se povredi maksimalno. Ono čemu se nadam je da mu je ova pauza pomogla u smislu da se malo ovaj, spusti na zemlju. Cela ona priča je reprezentacija i to dizanje, padanje forme, možda mu je to više odmoglo što se tiče igre u Partizanu. Mislim da će da sad to Željko zategne da ga dobro pripremi za nastavak sezone. I baš očekujemo od njega da odigra dobro. Ne sad ono prvo, drugo utakmice da eksplodira, ali nam treba u završnici, jer ti kažeš ne daj Bože, ali i Kaminski možda zatreba, opet može se povrediti neki centar. Samo jedna stvar. Evo recimo, imamo prošlu sezonu kao pokazatelj. Mnogi se sad prave paralele i pozivaju baš na tu prethodnu sezonu, zaboravljajući da smo prošle godine u svakom trenutku imali lošije prolazno vreme nego ove godine, ako posmatramo kalendarski. Ja sam to spominjem stvari iz prošle. A ne, ali hoću kažem... Spominjem Nanelija. Sad smo plus jedan odnosno na prošlo, jel? Slažem se, mislim da, ali upravo to hoću da kažem. Znači, pozivaju se ljudi kao ne ponavlja se ta sezona. Pa jebote, baš si imao dokaz pa da... Ne ponavlja se, malo smo bolji ove. Ono, ali šta sam teo da kažem... Kad igrao Partizan najbolju košarku, mislim sad to topla voda, ali kad je Partizan delovao kao najbolja ekipa u Evropi u tih mjesec i po dva, kad smo bili zdravi, kad smo ono, čak ni tu nije bilo previše vremena za trening, ali smo bili zdravi, znaš, i od onog nesrećnog Bayerna gde se pola ekipe porazboljevalo, što smo dobili u Mihenu, pa posle vukli posljedice na kup,
Ovaj, posle toga pukli smo od Fenera kući tesno, ali posle toga smo zaigrali, sećate se kako smo delovali od te utakmice, od one trojke nanele u Splitu, preko italijanske one turneje, pa one četiri utakmice vezane kući do nesrećne druge u Madridu, mi smo delovali kao najbolja ekipa u Evropi. Znači, i ekipa u kojoj tačno zna se ko šta radi i rasporedeljene su uloge. E sad dolazi taj period. Ko je konstruisao tu ekipu? Željko i Zora. Oni su znali, tu naravno ono, Željko mi je broj jedan, šta želi od kog igrača, gde ga vidi, koliko ga vidi. I to je delovalo. Evo, Željko je sam pričao, recimo baš za Kaminsku, pre meseci nešto jače, opet na nekoj konferenciji za štampu, kad se postavilo pitanje njega. Mi smo svesni šta on ne može i svesni smo šta on može. Upravo ciljujući na to da, ok, igra lošu odbranu, odigraći dobar napad. Tako da... Da, ali... Sad neko od nas da misli da to bolje vidi. Možda se desi. Ja ono, naravno neću da isključim tu mogućnost, da ispadnemo glupi u društvu i da Kaminski prekustra dobije otkaz. Ili da još pet utakmica ne igra. Sve može da se desi. Ali hoću da kažem da je preduslov da ova ekipa igra onako kako smo svi priželjkivali da može i kako mislimo da može, to da se vratimo. A tu je i Aleksa jedan značajan faktor. Izvini, prošle godine počnemo da se dižemo, počinje serija sa povratkom Alekse i Smajlekić. I da li neko ima iz glave statistiku koji je procent vremena koji su zdravi i Aleksa i Smajli? Pa 10% možda. Pa 10% utakmica. Da. Ali s obzirom da mi se preklapa dosta to neko vreme, kad nisu, onda, možda je malo veći možda procent. Možda malo veći, stvarno nisu pokloni. Ali šta sam ti ovo kažem, znači, kad se raspada sve to kao kula od karata, ok, suspenzija, Panter i to, ali povredom Alekse u onoj nesrećnoj trećoj utakmici, gde mi kad posle... Kad ga je Tavares spustio rukom svemu. U petoj ne možemo da odbranimo ništa, gde nam je upravo on falio da brani njihove playmakere u toj završnici utakmice, ništa nismo mogli da ih pohvatamo. I hoću da kažem da svaki igrač u ovoj ekipi ima funkciju, ima ulogu koja mu je namenjena. Naravno, neko će to da prihvati, neko neće, neko će dobro da odreaguje, da odradi to, neko neće toliko dobro, ali verujmo samo u to što ova dvojica ima u svojoj glavi. Ja pretpostavljam da Kaminski, na primjer, dobro radi na trenizima. Pretpostavljam da on odradi maksimalno i da je tu dobar, inače ono, da to ne radi dobro, mislim da bi Željko već izgubio živce. Ono što me raduje, rekao sam, Aleksa će se vratiti, imaće par utakmica verovatno do tog februara kad sledi jedna pauza. Odlična je stvar što ćemo mi od početka do kraja februara, čak početka marta, mesec dana ili nešto preko mesec dana ubiti u Beogradu, ne računajući kup u Nišu, valjda u Nišu, ne znam, ajde računamo da se igra, pa igraće Niš ili gde, ne znam. A što ne bio Nišu, što je priča? Nešto je sporno, nisam siguran šta tačno. I, zato što, brate, nije uslovno za organizaciju, ne bitno. I gostovanje Ikeji, opet to ne smatram nekim velikim gostovanjem, putem i tako dalje. Imaćemo mesec i nešto dana praktično rade u Beogradu, pauzu i od Evrolige, što je dobro. I očekujem da će tu Željko da utegne ekipu i da krene u presudne bitke za što bolju poziciju. Inšallah. Ajmo još futbol da izguramo. Kome je do futbola sad? Znači, transferi. Dolazci, odlazci. Od futbola imamo odlazak na pripreme. Famozni Kipar koji je jednom postao omiljena destinacija srpskih klubova za... A šta je bilo to sa Kiprom? Bilo nešto da je direktiva FSS-a, valjda? Da. Šta, tako dobili su vouchere povoljne? Da, svi domaći... Samo jedno mi pada na pamet kada je u pitanju Kipar. Možda da se vrate neki novci ovaj koji su. Da, moguće da će svako. Tamo oročeni. Svako će po zlatnu polugu gaći da stavi do prošlosti. Pa ne, stvarno, šta je fora, mislim, ne kapiram kao.
postali su braćama kao okipari do jaja stvarno, ali ovaj, a nikad ne za, nemoj zanemariti neke burazarske kombinacije. Po burazarskom, znamo ko vodi FSK. Objektivno je to prvo palo na pamet, ali ono i te poluge koje su ovaj, tamo ostale ne, zakopane nis, na, da, u Aja Napi. Da. I na večeru sa Arkanom. Nažalost, neke slutnje su se obistinile. Dulja i ekipa su bili dovoljno drski da, da zauzmu pol poziciju pred nastavak šampionata i da dobiju Mezimicu u onom prelepom derbiju. I ono što smo očekivali, krenula je rasprodaja. Ok, možda neće biti baš rasprodaja, ali otišli su Belić, koji je, pomenuli smo prošli put, ajde, nema ono kao nije srce tima, ali motor tima, objektivno dečko, ono koji je grobarčina, koji kida svaku utakmicu, ono znači na terenu i van njega. Znači, ako imaš ambicije da uzmeš, ovaj, a nemaš titulu, ne prodaš Belića u tom trenutku. Bez obzira na visinu ponude, jer će on na leto vredeti isto ili više. Da, vidi. Znaš, ne postoji opravdanje, dobra je ponuda. Da. Osim ako... Ma nije dobra ponuda za, za njega. A čak mislim i da... Za njega nije dobra ponuda. Kakve su sad cene i kakvi klenovi dobiju po 20-30 miliona da, za transfere. To ne, je nešto što me toliko zakucalo, ponovo vratilo u neku depresiju, ono kao očekuješ taj derbi u Rupi, bit će nas ovoliko, neka se atmosfera dobro pravi i onda ti ono, ono najveću grobačinu iz tima, ne samo što je grobačina, nego što je igrač koji, koji kida, koji dobro igra, koji učestvuje u svakom napadu, u, u svakom drugom, trećem golu, ti ga prodaješ i malog Ilića koji je okej, okay, nije on možda još uvek ono top štoper, ali on ti je ono klinac koji je bonus, koji je da. Nada za koga ćeš opet kroz 6 meseci ili godinu i pol dana opet sigurno dobiti neku solidnu cifru. Čekaj, videlo se na primjeru Kalabe koga greškom nisu prodali. Bukvalno greškom. Greškom nisu prodali, duple pare su bile za samo 6 meseci. Tako je. I više nego duple, mislim. Sad 5 na 12. Da, da. Znači, nemaš ti ambiciju da prvo mesto da uzmeš, nemaš ambiciju da pokušaš da odigraš kvalifikacije za Ligu šampiona i da upadneš u neku grupu UEFA, verovatno bi bili na korak od toga. I ono što sam ovaj interno ovaj diskutovao, još samo očekujem da ode Saldanja i da se ono, samo ubijemo svi kolektivno. Da li će otići ili neće, ne znam. Stigle su neke zamene. Ajde krenemo prvo od ovog golmana koji je branio ovaj, za Voždovac, Krunić i u nekoj Saudijskoj Arabiji. Ne znam zašto je on doveden i kome je on zamena. Iskreno, nemam ideju baš. Jer baš mi ono, imamo jednog dobrog golmana, imamo... Baš smo pričali kako odavno nismo imali toliko dobro golmana. Imamo neku rezervu tu, ne znam... Ne imamo znam, rezervu koja nam je donela titul i kup. Naprimjer, ovaj... Poslednji. Osnovu titulu i pa... Ako je on došao za džabe, ovaj, da tu malo ovaj, bude udomljen, da trenira, da ima klub, to je okej. Okay. Ako nije, ne vidim ovaj smisao. Miličić iz Kragujevca, dečko koji je važi za talentovanog štopera, koji ima neku povredu i koji se počeo tek da se vraća ovaj, pred kraj ovaj, jesenjeg dela sezone, počeo se vraća u igru, ne mora znači da će biti loš, deluje da ima konstituciju ovaj, dobru i da ume to da odigra, ali opet on dolazi na polusezoni, znaš, i ima neku tu težu povredu. On dolazi treba da zameni polusezoni Ilića koju igra iz Kragujevca, mislim... ne znam, stvarno, kako god, nadam se da Saničanin neće biti prva opcija za štopera. Dva stranca, jedan dolazi iz Šahtjora na postavicu, to je Dani ili Deni Castillo, kako se izgovara. Ovaj, on ima 19 godina. On je malo igrao u Šahtjoru. Verovatno je talentovan, verovatno je spreman. Fizički deluje da ima dobru konstituciju. Šta je igrao uopšte? On je vezni.
mislim da zadnji vezni. Zadnji vezni, mislim da on treba da menja Belića, ali i ovaj Vusu koji je došao iz Norveške, a pre toga igrao u Kanadi, je takođe vezni igrač, on ima nešto više iskustva, dosta utakmica u nogama gdje god je igrao, je igrao. Što bih rekao, Dule na poziciji crnca, nadam se da ima bar puno snage da može da, da kida. Sad ono, nisam ovaj, vjerojatno je šef dublje analizirao ove pomenute igrače, ne znam što da očekujem od njih, ali posle odlaska Belića toliko je, ne znam, opao moral ponovo, toliko se sve ponovo zgadilo. Mislim, očekivali smo to sada Nekeljan, kao što sam očekivao sam, ali opet ono kao daj do kraja sezone taj Belić da ostane, jebote da ostavi neki trag da Deško odigra u Partizanu. Nema ono, nama sreće, meni sa... glupo da opet pričam, ali dok su Vampir i Vepar ovde, nema sreće, a Vampir i Vepar će biti ovde, kako reče Vepar. Ovaj, bar još 4 godine, kažeš. Ne, rekao je Vepar da su mu, odakle ono, koja je bila formulacija, hteo da ode, pa su mu iz predsjedništva ili tako nečega. Ne, ja mislim upravo na odbor. Upravo, da. Da mu nije, nije kao, da, ne možemo bez tebe. Ali bilo ono kao, tebi možda upravni odbor sedi tamo u, ove, u kako se zove ta ove, Palata Srbije, ne, nije Palata Srbije, kako se zove preko puta, gde stoluje ovaj vlasnik. Andrić Venac. Andrić Venac, da. Mislim, apsolutno nema, znači, glupo je se ložimo, ono, kao jebika, to je to. Ne znam, to je baš ovaj... Mučno je sve i sad očekuješ taj početak kao polusezone nove i da li će otići ovaj, da li će otići onaj... Dobro, ali vidi, nismo ništa očekivali ni na početku. A nismo. Tako da... Ne, nisam, ovo nije u smislu ovaj, i... Gogecovog optimizma da sam ja i dalje očekivao. Da. Nisam možda očekivao titulu, ali... Ne, nisam očekivao, ja i dalje ne očekivao. Ja mogu da... Kladimo što hoćeš. I ono, posle ove pobjede u derbiju nije to sporno, nego jednostavno... Mogu se kladimo što hoćeš da nećemo uzeti titul, nije u tome stvar, nego hoću ti kažem, nisam očekivao da će to ličiti na bilo šta suvislo, a baš smo ono dosta dobrih utakmica odgledali. Postala gotivna ekipa koja se bori i u tom smislu bi bilo drago da ih gledam, ali ovi su očigledno odlučili da promene modus nameštanja prvenstva, ajde sad malo manje da nameštamo naše utakmice, ima i drugi način, ajde da im ono, ode 2-3 igrača. Mislim, to je već urađeno jednom, znaš, ljudi se pitaju ko na polusezoni u toj poziciji prode igrače, pa to je urađeno stanu, ako mi se ne varam, ajde, već imali smo onu prednost i onda ne znam ko je otišao na polusezoni, Sadik ili... Nije. Sad sam lupio, ali imali smo situaciju da prodajemo igrače na polusezoni... Zdjelar možda. Nije, Zdjelar je... Nije. Sa Stanom je bio problem što nisu dovedeni igrači. Što je došao Fejsa, recimo. Da, on je... Doveden je Fejsa... On je tražio, recimo, pojačanja. Tri igrača i doveli smo nula. Da, mislim da smo isti tim imali fazom. Da, doveli smo Fejsu, nula i... Da, Fejsa. Bilo je tih gafova sličnih ranije, sad ne mogu da setim sezone, ali nebitno naš. Ali, jeste ovaj... da Fejsa je došao na polusezoni. I onda se vraćam na ovaj... na priču da ovaj neki polet je postoje to taj kao ta gostovanja koja su omasavljena i da se očekivalo stvarno nešto da se desi ovaj 9. 10. marta ovaj pozitivno u svetu grobarstva opet pada moral. Sad ja kažem očekujem ovde Saldanja. Nije, i kao... mislim da preteruješ jer nije postao ni jedan racionalni razlog da nas bude onoliko u Bačkoj Topoli po Novom Sadu. A nije, bit će ljudi, ali kažem tako ti... da, to je to mislim, gure dalje. Ne, okej, ali u smislu, znaš ti opet s ovim timom, ja sam očekivao, pazi, opet možda napraviš neki dobar rezultat što ti daje opet neki podstrek. Sad ajde, najbolje da rasprodaš da bi... Pa borimo se za drugo mesto, to znamo i to je to. Da, ono... Što sam zaboravio u nekim prethodnim emisijama da pomenem, pošto je u FK sve toliko amaterski katastrofalno, da pozdravim braćama koji rade taj marketing ili digitalni marketing, koji rade najave, klipove, društvene mreže, svaka im čast. Da, kidaju ono. Neću sad da ih reklamiram i da pričam da rade ono
pro bono, jer kako inače za FK, to su drugari koji su s nama odrasli na tribini, koji mnogo vole Partizan, a nisu novi momci. Jedino što je u tom klubu trenutno na visokom nivou, što deluje profi, je to. Ne, to deluje toliko, deluje kao strano telo. Deluje kao strano telo, jer to ono, da pozavide i veći evropski klubi kako su određene najave. Mislim, znam koliko se trude i koliko vremena odvajaju da naprave nešto dobro, da bude kreativno, da bude grobarski, znaš, da bude ti drago kad vidiš one najave. I to je stvarno sad ono, na nekom nivou, videli su kako je to izgledalo ranije, bili su u fazonu daj bar to nam je struka, imamo mogućnost, ajde da se potrudimo. To se dešava ne uz pomoć ili zaslugu, nego uprkos upravi. Mislim, tako da... Ne očekuju ništa oni za sebe, oni očekuju da imaju neku ličnu satisfakciju. Eto. Svaka im čast na tome, valjda će izdržati još neko vreme da rade to što rade. Za novu godinu su radili one neki video koje pokidali. Kažem ti, to je ono, naježiš se, a iza toga je ono, ona slačionica, ona trenažna, ona sala, ona teretana, šta je ono, brate, gde stoje vampiri ovi koji se raspada, ono, šta je ono, brate? Zariđale čučavce u klozetu tamo kod slačionice, ono je bukvalno Černobil. Znači svaki klub u Engleskoj... Kako se zove ono, pripajate? U Engleskoj JJ, devetoj ligi, znaš, ima ono pristojnije uslove za igrače. Čorli, kažeš. Pa, Čorli. Čorli je ono, verovatno, liga iznad, ali nas. Baš depresivna tema, ne znam. Znaš koliko se iznerviram kad pričam o ovome. A opet, s druge strane, ono što kaže sad, u basketu je lepo, ide nam, svi dolaze na basket, svi pričaju o tome, FK kao da ne postoji, znaš, to me isto iritira, mislim. Kako god je situacija, ne sme da se zaboravi, zato svi na gostovanja, počevši od Ivanjice koja možda bude odložena ili pomerena kao i derbi. Pa 10. Opet... februara mislim da je zakazana. Uspeli su sa decembra, pomeraju 10. februara. Da. Znači, to se opet neće dogoditi. Pa, bilo bi dobro i kup da bude recimo Užicu, košarkaški. Znaš nešto, da spojimo, izvini, sad, da ne idemo ono... Ukratko, nisam skapirao sam da postoji neki problem da možda neće biti održan u Nišu, ne znam zašto i koje su druge opcije. A nemam pojma, mislim ono, moje neko iskustvo je da tamo ono, dosta je to loše organizovano, znači ono, gdje se ulazi, kako se ulazi, pogotovo za ova... Da kažeš, službena lica, ja nisam bio, novinari, akreditacije. Dobro, ja bi ga... Nisam bio u hali. Nekako su se ljudi navikli, bila je puna hala, dobra atmosfera, nekako su se svi navikli na taj kup u Nišu, ne znam. I tamo je tamo... Ja ne bih volio da se igra u Beogradu, iskreno. Ja bih volio da ga dobije neki drugi grad, iskreno. Ja sam, recimo, ne znam, bila je situacija gdje, ne znam, pitamo ove pandure, ove koji su, ono, redare, pandure, ne znam šta su, sad se više i ne sjećam, za nešto, kažu, ne znam, vrati, nisam ja odavde, ne znam u koje su ove ulice, kao bukvalno, ne znam šta reče, ja sam iz Jagodine, iz Ivanjice, Užica, nemam pojem. Tako da su, mislim da su tu više logistički problemi. Vidi, nisam nikad bio na finalu, tako da nisam video halu, ali ako je upola kvaliteta, one rekonstrukcije stadiona, mogu zamisliti nešto to liči. Ma užas jedan, pa ne znam, prošle godine čini mi se ona kvalifikaciona Srbija-Belgija košarka podložena za sutra zato što je nestalo struje. Nije bilo struje. I da, tako je. Dalje. Mislim, atmosfera dešavalo je... Dešavalo se to i u Ligi šampiona. Vidje, atmosfera, da, znam za jedan primjer. ali... A nije, zapravo znam za dva. To je ona sezona Šajberova kad je Vardar igrao umjesto Partizana. A dobro ti sad. U Portu je nestalo struje. Albert iz Mučki. During the war. Duše, takmičenje se zvalo tada Kup šampiona. Cash. Ali, to je to takmičenje isto. Tako da, eto. Vidi, atmosfera u Čajeru je ono ludilo. Ono, ma jeste, ono, da sad se ne lažemo, da, meni je to baš gotivno. Jeste, tako da, ono, nemam pojma. Ali, kažem, ne znam šta je opcija B, C, šta? Pa ne, bilo ono jedna godina Kragujevac. Mala Hala Spence.
Da. Igralo se u Spensu ali, pre da možda pre primi bar 4-5 da... Bila je u Novom Sadu je bila kad je bila korona, ono. Kad je bilo pred praznim igralo se u Koliko prima Užicu hala to što si pomenuo? Ne mnogo. Mislim ono nije realno da bude manje od 4 do 5000. A su napravili onu salu u Ribnici. Nemam pojma, nemam tamo su gradili neku novu, pošto tamo je ono... Ne znam, Vršac je. Ona gde, da. Vršac isto, ne znam siguran. To postoji još uvijek, ta dvorana ili se sravnila sa zemlje? Ne, ne postoji, postoji samo ne znam koliko... Ja mislim da su Cigani su tamo igrali jednu evroligašku utakmicu, sećate to? Ne, hvala Bogu. Igrali su jednu evroligašku utakmicu, znači bila su im zauzete, čak i ova njihova hala. Su bili zvezde ili nije moglo u Železniku Siga. Pa verovatno nema uslova. Mislim da, nije moglo. Ali, mada to je jako proizvodno tumačenje, ako možemo onako se igra, možemo želiti. Biću malo pećinama, da nije toliko irelevantan ovaj rezultat. Efes je, razvaljuje Barcelonu otprilike. Ono. O, dobro. 20 je nešto razlike. Mislim, izgleda je vreme da odjavljujemo polako. Da, ništa, umjesto rubrika, jer... Ajde. Nije ni vreme. Nije ni vreme ni mesto. Ovaj, moramo se osvrnemo, a jeste vezano za rubrike na onih par nestvarno odvratnih gafova u vezi Miloja. Prvi je Ružnul. Ja stvarno ne mogu shvatim da dobiš onaj ćoškić gore desno. Jer je najveći deo naslovnice morao da zauzme plaćeni tekst doktora Zvezdana, ovog kriminalca u zastari. Mislim, stvarno ljudi obraz kao džan. Ali to zapravo i nije ništa, ako imamo vidu dve, prvo jedan nevjerovatan idiotluk, a to je da kao ilustracija, to ste svi vidjeli, kao ilustracija vesti o smrti Dejana Milovića ide Clark Kent. Priča se bivši košarkaški treneri, vidi se stadion. Na RTS-u. Na RTS-u ide slika... Imbecili. Superman. A onda nešto što nije glupost, nego podlost neslučajnih razmera da se preskoči Partizan. Da, voditeljka nabraja timove za koje je igrao Milojević. U kome je faktički bio dva puta. Recimo, jedini klub u kome je bio dva puta, a sad ovaj drugi put nije... Mislim, prosto teško je poveriti da je to bila greška. Mislim, podlost. Onaj koji je pisao vest je... Podlost, znači... Verovatno sa namerom preskočio, a to je toliko gadno... Mislim, ono što rade non stop je očekivano, a naš u ovom trenutku čovjek tragično umre, mislim, i ti kao ajde da ne pomenemo to da je, što kažeš, praktično dva put igrao za Partizan, to je da ne pričamo više o RTS-u. Ništa, to je to što se tiče rubrika. Od pozdrava, ja bih da pozdravim šefa koji je juče gledao London Lions-e. I Gogeca koji će, nadam se, gledati Exuma. Dare koji će da se... Zašto je nabavio karti, ne znam. Za koleč košarku. Za koleč košarku. Sad za koleč, ali naći će nekog lokalnog tapkaroša, nadam se da će gledati... Nadam se da gore na ovaj crta D i da ima neku kolegu da nosi taran. Ogradicu. Defense, da. Lemzi, imaš neki pozdrav ili da motamo kablove? Pa, ajde da motamo kablove, pa... Ćao. To je sljedeći epizod. Ćao.